prvo čestitaš Bajram svim derbijama. Ovoga, šta Bajram svima. Ako to mora s tem. Da, da, da. Ovoga, pa za mene ovako definitivno iz nekog mog okruženja ljude koje sam mogu posmatrati, a koji za mene nekako ovoga zrače tu strpljivost, je za mene definitivno Zola. Čovjek sebi pregrize uvijek jezik, prešuti, sačeka, mudro. Tako da za mene Živce kao, kako se kaže Živce, kao konj, kao magarac. Kao konjina. Kao konjina, ozbiljna. Za mene ima Zola, tako da eto, to ono što sam ja primijetio, ovo ostalo. Kako kome, thank you. Zola, ajde, Zola, da, da, da. Han Zolo. Imaš Han Solo, ovo je Han Zolo. Dobran svima. Vrgun Zola. Ovako, po meni je to Marijana Zonić, pošto uporno se trudila i posle nokih batina da dočeka Marka Osmančića i posle svega što je doživela i dalje je uporna. Sam upravo, brate, naravno. Tako da mislim da po meni je to... Baš od svih ljudi ovde. Pa po kažeš meni je to da mene neko onoliko peglama tretira i ponižava. Dobro, čekaj, izvini, i dalje sam uporna. Pa ne znam, sad. Mislim da Marko hoće, mislim da bi dalje bilo kako on hoće. Pa ja mislim da ovde neke devojke hoće batine, ti bi im dao. To je, čekaj. Nije batine, ti si prešla preko svega. Dobro, ajde, znači, uporna si zato što... Ja sam ti odgovarila kako sam. Pa nema šta mi odgovaraš kad je tako, viš da se slažu svi. Pa zabole mu ovo da li se oni slažu. Pa nema šta, to je tako, to što teme boli, što si takva, to je tvoja lična stvar, stvar prirode. A to je najstrpljivije. Najstrpljivije, uporna je jako je Viki Gazi, kao Boba Šlava. Obušite mi kurac i ti i Marko Osmakčić, evo sada. Hvala, vođa. Šta sam ja, šta sam ja rekao? Malo da izviš taj kurac iz usta. Marijana, što Marko, baš ti ti sam nema. No rating, no rating, no rating. Vidiš, Mićo? Ako dođe... Kajne... Hvala! No rating! Ti šeš u Rankovića! Izvolite Rankoviću! Ništa! Da, ja sam vođa i dalje. VD, što se mene tiče, broj jedan je Bebica. Neko ko može da bude u vezi sa najnesrpljivijom osobom na svetu, kao što znamo da je Miljana i ko što je sama rekla, najnesrpljivija. Mislim da neko ko sve to može da trpi i da izdrži je Bebica, tako da treba imati stvarno živce i srpljenje pored Miljane, tako da to je to, Bebica. Ćomi! Koga sad ću izvoditi? Pa Ćomi, slušaj, brate, šta slušaj? Pa ne mogu, ovde se dešavaju čudne stvari. Ajde, slušajte. Deru se ove čestije. Izvolite, gospodine Kariću. Dobran svima, evo i od mene srećan Bajram, eto svim i mojim Karićima i svim ljudima koji slave, da ste živi, zdravi i sreći, puno zdravlja, pre svega zdravlja pa sve ostalo. Ovako, za mene najstrpljivija osoba Ana Jovanović ovde, ona uvek strpljivo čeka cara u svaki... Teo sam tebe da navedem, ali si eto, ipak sela tu pored gruje i nisi mogla ti da izdržiš i ti si nestrpljiva. Nestrpljiva, nisi mogla da izdržiš ovih dva mjeseca, ni ti ni gruje, tako da sam teo vas dvoje, ali sad kad si sela tu... Sedim ovde, brate, mene mnogo boli, ja snimim. Za mene Ana, ona uvek je tu, čeka cara kad god je u vezi, nikada nije ono, se požalila ni na šta, nikada nije negirala ništa, nikada se nije pobunila, uvek je onako strpljiva i uvek je tu. Tako da je to onako baš, za mene najstrpljiva osoba ovdje u kući, Ana Jovanović. Hvala, gospodine Kariću. Pozdrav za moju porodicu, Jovana, volim te, ljubav je moja. Hvala, Kariću. Eto me, brzinski. Matora Tomić. Ermina, Nano, Balava Lamo, ljubim vas i volim, srećan Bajram. Šaljam vam veliki zagrljaj. Pa ništa, pa ajde... Navešću moje prijatelje, zato što nije lako biti moj prijatelj. Ja sam izuzetno teška osoba. Eto, zaista svi ovde koji su uz mene i prošle i ove godine, ali bukvalno svi, da ne nabrajam, i Stefani, Đedović, Rešićka, Mina, Anđelo, ove godine, eto, tri nedelje smo u hotelu. Njega ću da izdvojim zato što sam mu stvarno spržila mozak tamo. Nis. I definitivno imao, da, jesam. Oni Rešićka su mi tu onako što se tiče ovog posljednjeg perioda, iako su svi zaista tu, ali njih dvoje onako najviše mučim i što se tiče nekih stvari. Tako da, eto, izdvojit ću BF zbog ove tri nedelje i hvala ti što si mi tamo bio uz mene. Nema na čemu. Hvala. Viki.
Dobar dan svima. Pa ja sam htjela jednu osobu da navedem, ali ne bih sad, ne želim da imam... Ja sam htio da potvrdim Uksove riječi, ali ne prošlo da pođe do svače, pa u pičku maminu, razumijete? Dobro, ali ja sam stvarno to mislila, pa evo... Ja isto, majke mi, ali Uksove riječi to potvrta, ali rekao da ne budem za glavu kraći, pa razumijem. Budite sušljivi i dukni. Da, nastavi dalje. Pa za mene... Jer da moram pušit kurac toj osobi, to jest ona meni, ne znam više nija kome, ali... E, mogu ja da završim izlagati? Dobro, ovo su sad više kompleks, ali nije bitno. Za mene će to biti, s obzirom da neću navoditi tu osobu, Nenad u odnosu sa Miljanom, smatram da je baš jako strpljiv, tako da je to za mene Nenad Matanović. Hvala. Hvala. Izvolite, Nevena. Tebi govorim. Tebi govorim. Čekaj da me vidi. Šta ti je budalo? Brate, kad si igraš... Ali ja tebi kažem... Izvini, Nevena, ljubim te u čelo, to tvoje veliko. Najstrpljivija osoba je definitivno... Nije mi veliko čelo. Među nama ovde su Anđela i Matora, ali ja moram da izdajem meni jednu dragu osobu, to je Zola. On je imao strpljenja da bude sa mnom čak dva dana zvanično u vezi. Tako da za mene je Zola najstrpljivije bio ovde. Demantujem, nije cvaj tage. Nikola Grujić. Ajn stage. Ćao. Anđela i Matora, mislim realno. Srećan Bajram svim pripadnicima islamske veroispovesti. Ja ću... On, ko će kako da... Ja ću za ovo odabrati Milicu Veselinović. Ona je mjesec i po dana, čini mi se, bila strpljiva, lojalna, verna i odana Mensuru. Čekala je da vidi šta će biti u onoj situaciji sa Anom. Tamo vamo ostala ti je verna i bila je strpljiva. To je to. Hvala, Grujo. Čudan čovjek biše veran. Ana Jovanović. Spremila baš. Dobar dan svim gledalcima. Veliki pozdrav za moju Radicu i moju Tijanu. Pa, ne znam, glupo mi je da navedem Bebicu, zato što ste ga svi naveli. Nisam baš ni puno razmišljala koga bih navela. Ali ko onako u globalu, ajde da kažemo, ima najviše strpljenja, do sad što sam videla, mislim da je Anđelo. Ovdje ga niti ga je ko izbacio, naprimjer, u nekim raspravama iz takta. Što se tiče prijateljstva Matora, koliko god da ono kad je sve bilo oko Aleksa, on je imao opet srpljenje za nju, tako da eto, navišću Anđela. Anđela, da. Lijepa. Pozdrav za moju porodicu. Mina Vrbaški. Dobar dan svima, svim mojim prijateljima i Dinu, Irmi Mensuru i Dalili Bajram Šejh Mubarek Olsun. Pa šta, eto da, to odmah kad je to stiglo, definitivno nema tu šta. Bebica je, mislim, navodili su neko ko bukvalno svaki trenutak sve strpljivo čeka i kad ode u Niš Miljana i dok se vrati, on je ispred kapije, ne spava. A svi znamo kako je Miljana i koliko Miljana nema strpljenja za bilo šta. Mislim da Nenad ima za sve nas ovde strpljenja, tako da... Maca. Mićo, dalje. Hvala. Bebice, zvol Bebice. Tišina, molim vas, gospodin. Maca, savršen. Bica B. Po meni ovako, najviše strpljenja za prijatelje. Čestitaj Bajram. A da, srećan praznik svima koji slave Bajram. Tako da, po meni i za prijatelje, i za neke ljubavne veze što je pokazao do sad, za ulazak u vezu i sve ostalo je Anđelo. Prijateljima uvek je tu da sasluša, da čuje i ako se posvađaju i pre toga da da neki savjet, a i za ljubavnim vezama videli smo kakav je staložen i miran, čeka sve, tako da, Anđelo za me. Hvala, Bebice, Sandra Rešić. Dobar dan svima, srećan Bajram, svima koje slave, posebno moje porodici i moje sestre Amela, Elvise, deco, volim vas. Što se tiče ovoga, ja da, mogu da stavim Bebicu na prvo mesto, ali to se kod mene malo ne graniči sa strpljenjem nego sa nečim drugim. Ipak ću da stavim Matoru. Mislim da... A sa čim se graniči sam? Da, definitivno. Pa, znaš ti. Znaš ti. Pa ne znam, pitam te. Ipak ću da stavim Matoru. Zato što mislim da, evo, nakon 8 meseci i još ova plus 2, ne sumnjam, ja ćeš ti čekati i ova 2 meseca, jedina si u kući koja znam da će unapred da čeka, razumeš? Tako da to je za mene strpljenje sad, vidjet ćemo šta će, kako će biti. Eto. I Riri.
iz Osa Dino Zarević. Dobar dan svima. Ja bi sestrama poželio barem barčula, tetkama barem barčula, rođacima, cijeloj familiji, prijatelju i svima. Zamolio bi ako može neko da ode babi na mezarje, da prouči fatihu za mene. Želim svim prijateljima, eto, barem barčula, kogod slavi. Što se tiče strpljenja, Ermina, barem barčula, i tebi hvala ti puno. Što se tiče strpljenja, ja bi naveo matoru iz dva razloga. Prvi razlog što si bila, eto, i dalje si u odnosu sa Alex, tu si 8 mjeseci i u odnosu na prijateljstvo sa Dalilom. Hvala. Svaka ti čast, nema šta, odan si prijatelj, a i sve znaš. Eto. Hvala, Dino. Baš si strpljena. Srećan Bajram. Hvala. Tvojima.